znala sam da će biti teško boriti se protiv petostruke svetske šampionke, ali s druge strane me to onako dodatno uzbudilo i pripremilo na borbu. Uživala sam bukvalno u svakom delu takmičenja, način na koji smo odgovarali jedna drugoj. Ovaj skok ima samo pokazuje da nas dve vredimo za sam vrh u skoku dalji. Ja sam zadovoljna sa rezultatom, ali bilo mi je bitnije samo da uživam u samom takmičenju, da uživam u činjenici da sam jedna od najbliskih skakačica sveta.